Alo, dobar dan. Stan Zoranović. Miroslav. Dušan Vukotić ovdje. Možemo li malo da popričamo? Dobio sam ovdje ovo rješenje. Ovo za ono okrivljen kao pljuvanje i tako dalje. Od sudije za prekršaj. Međutim, dole nešto. Da li se vi i ja znamo uopšte? Ne razumijem sad šta dole. Pa mislim, da li se vi i ja znamo uopšte? Da li smo se negdje sreli? Malo što? Pa zato što mi nije jasno kako dole piše Dušan Vukotić nije hteo da da pismenu izjavu. Mene niko nije kontaktirao kako će dati pismenu izjavu. U ovom zahtjevu, u ovom, kako se to zove, stoji na kraju da ja nisam hteo da dam pismenu izjavu na navedene, tako dalje. Kako da dam kad mene niko nije kontaktirao? Da. A mi smo bili par dana u školi, međutim vi niste dolazili tad i mi nismo mogli drugačije da uradimo nego što je urađeno. Da, ali ste ovdje napisali da nije hteo. To je velika razlika, nije hteo i nismo ga našli. Da. Mislim, ja sam frapiran i zaista pritisak mi je skočio na 300, bre, eksplodirao sam maltene. Kako je moguće, bre, da mi neko napiše da ja nisam hteo nešto da dam, a da od mene niko ništa nije tražio? Da. Kako je vam se to omaklo? Kako se zove, znači to, ja sam mislio nešto drugo u pitanju, ne, pošto vi par dana, vi u stvari ja ne znam ni kad ste zadnji put bili u osnovnoj školi, od tog događaja. Da. Znači mi imamo jedan vremenski rok od 3 dana, ako se to ne reši, to se prosleđuje dalje, znači bez obzira da li je lice tu ili nije tu. To je u redu, mislim, to je vaša procedura, ja u to ne ulazim. Da. Nego, pazite, ispada da ja nisam hteo da dam izjavu, a niko me nije kontaktirao. To je ono što ja hoću da podvučem. Recite mi, kako se zove, ste vi bili kod sudije za prekršaj? Pa treba da ide, Dušan Vukotić. A vi ste dobili poziv? Ja sam dobio poziv i utorak ću ići tamo. A dobro, onda tamo ćete normalno dati svoju izjavu na navedene okolnosti. Pa hoću, ali mene interesuje kako je moglo ovo da stoji. Je se to omaklo vama ili šta? To se tako radi kada se lice ne pronađe. Onda se kaže nije pronađeno, pa nije data valjda, a ne, nije hteo, pazite, odbio. Da, to kod sudije kažete i tu nije nikakav problem, razumete? Znam da ovome... Da vi odbijete izjavu da date kod sudije, kod nas može da se da i ne mora. Pa ja nisam odbio, nije me niko ni pitao ništa. Dobro. Kako će onda, mislim, zašto... Ja hoću ovo samo, mislim, valjda se razumemo. Da. Ja nisam nikog od vas video, ni vi mene. Da. Kako je onda moglo da piše ovdje da je Dušan odbio? To je jedna stvar. Ja u školu nisam mogao da dolazim. Dakle, molim? Od onda niste dolazili? Da. Kako sam mogao da odbijem? Nikako. Znači, stavili ste me u situaciju kao da sam ja negde, znate kako je to? Pa kad odete kod sudije, to ćete tamo njima sve objasniti i to je to. Pa dobro, onda valjda ćete i vi reći da to nije tako. Pa mi verovatno nećemo ići na sud. Molim? Na sudu se policija ne pojavljuje, već se pojavljuju učesnici događaja. Pa ja ću insistirati da dođete jer ste napisali da sam To nije problem, to je odbio, a valjda ćete vi biti toliko pošteni da kažete da niste me našli. Da. O tome se radi. Jer to nije isto, pazite, odbiti nešto, ja nikakvog razloga nisam imao da bilo šta odbija. Tako. Dobro onda. Dobro, Zoranović, već sam bio, razumiješ, već sam pomislio da ste mi to namerno uradili. Ne, tu nema nikakve namere ni za šta. Šta je to bilo negde po inerciji, jel? Ne, to se tako radi i to je to. Znači mi nismo mogli da stupimo u kontakt sa vama nikako i to je to. Pa mogli ste me naći, bio sam u stanu. Ja mislim da sam dobio vaš mobilni telefon koji nije bio dostupan. A dobili ste stari, da. Dobro, ja ne znam, ja ne mogu da znam koji vi imate telefon.
Pa dobro, znate gdje mi je adresa i tako dalje, to se lako nađe. Okej, Dobro, važi, prijatno. dobro, hvala, prijatno.